Veliki pozdrav svima, ja sam Sarpi, vi ste na kanalu Sarpi TV i evo, kao što sam obećao, stigla je velika ekskluziva. Nabavio sam OnePlus 15, stigao je na realnu recenziju. Ako te zanima gdje možda kupiš ovaj telefon i sve druge mobilne telefone, imat ćete u opisu ovoga videa link ka kape nalogu Drago. Drago je moj prijatelj i može se reći i prijatelj Sarpi TV kanala. I ne bilo vam teško. Lupite like. Samo mali procenat vas lupi like. To je besplatno, ne košta ništa. Meni mnogo znači. Komentarišite nešto, podelite ovaj video, tako pomožete rad moga kanala da ostanem nezavisan kao što sam do sada bio. Vi koji duže vreme pratite ovaj kanal znate da se ja trudim da svaki telefon predstavim onako kakav jeste, uglavnom ih kupujem za svoj novac ili ih dobijam na recenziju od nekih prijatelja. Kao što znate, imali smo pre neki dan realnu recenziju Xiaomi 17 Pro. Znači evo sad trenutno koristim Xiaomi 17 Pro Max, za par dana sledi realna recenzija i ovog telefona. Ovaj telefon je u zadnje vreme uzburkao tek javnost. Zašto? Zato što onaj Marquez, poznati youtuber iz Amerike, je opljuo ovaj telefon, pogotovo kamera na ovom telefonu. Mnogi pišu po portalima, YouTube kanalima pričaju kako se ovaj telefon pregreva. Verujte mi, ja ću ga baciti na najstrašnije muke što se tiče benchmark testova, znači snimat ćemo temperature, trudit ću se da vam pokažem zaista kakve su ove kamere, znači bez laži i prevare. Znači fotografisat ćemo, snimat ćemo u svim mogućim uslovima, što ja kažem, noć teški uslovi, snimat ćemo ovde kod mene u Bangladešu, snimat ćemo kako nam vreme dozvoli, da li kiša, da li magla, nebitno, tako da u nastavku videa pogledajte šta se nalazi u ovoj kutiji i moje neke prve utiske o ovom telefonu. Evo, pogledajte kutiju, prava, ona debela, velika kutija, hvala Bogu da još postoje takve kutije, pogledajte, vakum pakovanje što bi ja rekao. Evo, pogledajte te neke podatke o ovom telefonu, koja je boja Infinite Black, 16512, pogledajte datum, 27.10.2025, znači friška roba. Evo, pogledajte, ovdje imamo neki stiker, da povučemo, vjerojatno da pocepamo, bravo, znači ne mora koristim onu moju čakiju. Sada ćemo da otvorimo ovu kutiju da vidimo šta se nalazi u ovoj kutiji. Pretpostavljam. Inače, ovo je telefon za indijsko tržište. Za global nije, zato je i debela kutija. Na globalu, nažalost, odavno su izbacili ono što treba da stiže u svaki telefon. Evo, kutija, lepa ona, crvena. OnePlusova, evo da vidimo, ovdje pretpostavljam, tako je, silikonska maskica, što ja kažem, papirčine i nema ih puno, imamo samo jedan papir, to ćemo trenutno da odložimo sa strane. Evo pogledajte, silikonska maskica sa logom OnePlusa iznutra, ok, ovdje izvadimo telefon, da vidimo šta još imamo u kutiji. On je njihov poznati crveni kabel, USB Type-C na Type-A. Imamo iglicu za vađenje sima i imamo ovaj punjač od 120 W, SuperVOOC. To ćemo sklonimo sa strane. Sada pogledamo telefon. Evo, upakovan je u ovaj neki papir. Ajmo da skinemo, da prvo da skinemo ovo da ne pocepamo ovaj papir. Bravo, lepo može da se skine. Wow, pogledajte ovu crnu boju. Da li čujete ovo šuštanje? Ovo je matirano. Ovo mi se baš sviđa. Pogledajte kako lepo izgleda. Kaže Marquez novi dizajn. Daleko od novog dizajna, ljudi. Pa ja sam imao OnePlus 13S. Na ovom kanalu, ako niste gledali, nađete u mojim videima pa pogledajte. Znači to je dizajn 13S i 13T telefona OnePlusa iz ove godine. Evo pogledajte kako to lepo izgleda. Ovo je staklo. Sigurno, evo pogledajte. Što Marquez kaže, ostaju otisci od nokta. Ali ovako, prstom se obriše. Znači nikakav problem nije. Pogledajte, aluminijumski je frame. Ovi tasteri su čvrsti, jaki. Ajmo da upalimo odmah telefon da vidimo ima li života u njemu. Kao što vidite, fabrička folija je zalepljena, to obožavam. Evo ga, zavibrirao je. Pali se, pogledajte dole. Jako lepo izgleda, ravan je frame. Imamo ovaj taster.
to ćemo da ostavimo za realnu recenziju, samo da vidimo sad kad se upali telefon, da vidimo na kom je Androidu, je li ima neko žuriranje i tako to. Evo pogledajte, sada ćemo Oxygen OS da podesimo. Evo, podesio sam jezik i region, već mogu da ga povežem sa svojim Android telefonom ili sa nekim iPhoneom. Ja ću to da preskočim da ne bi sad prekidao snimanje na ovom mom telefonu. Poprilično je velik telefon, ali ga je lepo držati u ruci. Ljudi, ovo je pravi onaj premium osjećaj što ja kažem, fantastično osjeti se da je to kvalitet. Znači aluminijuma i stakla, znači kad držim u ruci fantastičan je. Evo, ovo je moj Nord 5, čisto da uporedimo veličine ovih telefona. Znači Nord 5 je najveća cigla koju sam koristio u ovoj godini, pogledajte koliko je Nord 5 i širi i viši telefon od ovog. Evo, sve sam ispreskakao, sad ćemo da uđemo, da vidimo kako izgleda, da vidimo koji je softver u njemu, da podesimo neke stvari koje ja uvijek podešavam. Kao što vidite, znači po defaultu se nalazi ovaj shelf koji se meni ne sviđa uopšte. Ja ću odmah da namestim ovo sa pola ekrana da lepo mogu da spustim notifikacije i onda ćemo da uđemo sve o telefonu pa da pogledamo koja je verzija softvera i da li ima neko žuriranje. Evo, kao što vidite, u njemu je Android 16 verzija, Android Security Update je 1. oktobar. Sada ćemo da vidimo da li ima neko ažuriranje, odmah ćemo to da obavimo pre bilo kakvog podešavanja ovog telefona. Da vidimo da li ima neka ispravka umeđu vremenu. I ovako je ovaj telefon izašao skoro, evo pogledajte. Znači 2,14 GB ima neko ažuriranje, verovatno neka ispravka nečega, evo sada pogledamo o čemu se dešava. Znači, vjerojatno neki nešto vezano za widgete, ali nema veze. Sada ćemo da to skinemo i instaliramo, pa ćemo da ubacimo naloge, ubacimo aplikacije i od večeras ja ovaj telefon koristim kao moj privatni telefon, kao primarni telefon. U narednih par dana dušu vadim u ovom telefonu. Vi ljudi pišite slobodno dole šta vas zanima, ako već niste gledali, šta da obratim pažnju na koje stvari, šta da vam pokažem što bi vi voljeli da vidite. Evo, imate tu čast da vam ispunim želju, zašto da ne, ili ako imate neku ideju. Samo molim vas, nemojte od mene da tražite da igram neke igrice, zato što ja ne mogu da igram igrice, ali zato će biti na svim ovim benchmark sintetičkim testovima bačen na muke, što se kaže, na najjače moguće muke. Merit ćemo temperaturu ovog telefona, testirat ćemo kao i na svakom kako se ponaša u realnom radu, kakav mu je ekran, kakva mu je baterija, kako mu je punjenje, kako je zagrevanje, kakva je kamera. Znači, narednih 3 do 4 dana ću ovaj telefon koristiti kao svoj primarni i nadam se da ću vam ga predstaviti u najboljem mogućem svetlu, onakav kakav jeste, znači sa svim manama i sa svim vrlinama. Ljudi moji, ako vam se svidjelo ovo otpakivanje, opet kažem, ako ste zaboravili, lupite like, komentarišite nešto, podelite ovaj video, tako pomožete rad moga kanala, da ovaj kanal Sarpi TV ostane nezavisan kao što je bio do sad. Puno pozdrava od Sarpija, ljubi brat. Puno pozdrava from Bangladesh, Kalojirissa. Bye bye.